Asama. Dobar dan gledaocima. Taki mama Leo Maki King, volim vas. E ovako. Što se tiče najneuljudnijih osoba, ima ih mnogo. Smatram da ima jako loših ljudi. Generalno, sa mnom svi znaju na kakvoj su relaciji, sa kim ne komuniciram. Ima ih dosta, negde ono osnovna komunikacija. Samim tim smatram da ne posjeduju neke ljudske kvalitete, po mom kriterijumu. Tri najneuljudnije osobe. Prva osoba, Aneli. Tako je. Da, mislim da Aneli podjednako kao i njen partner Janjuš, znači ja tu ne pravim razliku, za mene su isti, to sam rekla sinoć na intervju, koliko je loša ona, toliko je loš i on. Aneli smatram da je neljudna, najneuljudnija osoba prema svom partneru Janjušu, kome je izrekla jako ružne. A ti mu nisi izrekla? Samo sekund. Jako ružne stvari, da je seksualni manijak, da je nasilnik, kao što je i on tebi. Znači, ja ne pravim tu razliku. Koliko se loša ti, toliko je loš i on. Znači, nema sad tu kao, ja s tobom nisam dobra i njega ću da branim. A i ti si kad si bila u odnosu sa njim, ređala njega najgore i on tebi. Istina, slažem se. Sad si tema ti i vaš odnos. Hvala Bogu pa je naš odnos završen. Smatram da je i on također neljudan kada ti priča da si nimfomanka, kurva. Izvinjam se na takvom rečniku, ali to je okej kada se mi žene svađamo i kada u svađama kažemo jedna drugoj svašta, ženska svađa. Ali kada vi kao partneri iznosite jedan od drugom sve najgore moguće uvrede na obostrani račun, to je po meni odvratno i smatram da vam treća osoba u tom trenutku u svađi uopšte nije potrebna. Jer ko će bilo šta validnije da shvati od toga nego kada ti neko tvoj kaže takve stvari. Tako da, nemoj da misliš da ja opravdavam njega u bilo kom trenutku. Ne, mislim ja. Da, to sam rekla sinoć, ovo je da se zna. Niti može bilo šta da promeni moje mišljenje kada je on u pitanju. Ako je u svađi sa tom, sad ću ja kao nešto da promenim mišljenje na bolje ili ću ja tebe zajedno sa njim da podbodem. To nije istina. Moj sukob sa tobom, lični je moj sukob sa tobom. Mislim da si također neljudna prema meni, kao i ja prema tebi, da se razumemo. Svašta nešto si mi u svađi izrekla, konstantno me provociraš, što je istina, što van crnog slova, to nije laž. Vidjeli smo ko je danas koga prvi provocirao. Ok, mogu ja da pričam. Ti reci, navedi mene slobodno kada... Naravno da ću te navesti to prvu. Ok, mislim da si neljudna, ti uvijek se hvataš na to. Prema Mileni si ispala neljudna kada si aludirala, znaš već na šta, kada se vratila, to je jako ružno. Prema tome, ne volim to tvoje, kao svi me napadate. Nikad ja nisam rekla svi me napadate, ja to nisam nikad rekla. Ne znam šta, može se navedi, ja ću čutati kada ti budu. Ja nisam rekla svi me napada. Rekla si kada si... Ma nemoj da mi sada sveći usta majčice. Majčice. To je aludiranje, zna se već na šta. Naravno, ja sam to rekla, ali zna se na šta sam mislila. Ja znam, vrlo direktno si rekla, nema šta drugo. To je vaše mišljenje. Tako je, ja pričam, naravno da je moje mišljenje. Tako je, Milenka. Kada kažeš da smo mi tebi vređali tvoje, da, jesmo, ali takođe si i ti vređala nama. Prvenstveno meni i Takija. Vi mene non stop dirate po mojim imenima, po moje boji kože, po udarate, tako da odakle sam, odakle sam, tako da, to je ono, tako da, ja imam pravo da vama kažem što ja želim. Ne, ne, nego to ono što vi ovdje kažete što je vani već viđeno. Znači ja ne govorim nešto što nije viđeno. Ne govorim za sebe, ti si me uvredila na drugi način, a ona mi govori za to. Ok, imaš pravo na svoje mišljenje, sve se ovdje jasno čuje. Mislim da, što se Janjuša tiče, odnos klasična boleština, obostrana boleština. Verujem također da si ispala neljudna prema svojoj porodici kada si posle onog pisma koje su ti, mogu da pričam, posle onog pisma što su ti poslali za Ramazan, posle tri dana lega sa tim čovekom u krevet. Prema tome, toliko o tome koliko ti poštuješ neke životne stvari, prema tome to je moje mišljenje kada si ti u pitanju. Druga osoba je Marija Malivuk. Mislim, Marija, da si jako loš čovek. Smatram da ne iznosiš svoj stav. Kao dupe svakome. Okej, ovdje ne može da se priča, očigledno. Ovi ljudi ne mogu da pritrpe kritiku i da saslušaju tuđe mišljenje. Mislim da ne iznosiš svoje mišljenje. Smatram da nijednu osobu ovdje ne ceniš i ne poštuješ što sam lepog miće. To je živa istina. Ali konstantno imaš potrebe da dobacuješ, da vređaš. Najniže moguće da izmišljaš priče. Meni se to ne sviđa, meni je to odvratno. Negde tvoj način kako ti funkcionišeš u realitiju, za mene je dno dna.
evo iskreno ti kažem, ok, slažem se, nemaš partnera, vredna si, to je živa istina, ali način kada kako uđeš... Kako je veze, ima moje funkcionisanje u realitiju? Da, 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 znam ja što pričam, neljudski, neljudski... I ko je rekao da ja nemam partnera? Ovde, u realitiju, to. Način na koji se svađaš sa ljudima, kakve reči si u stanju da izgovoriš, za mene to je neljudski, meni je to ružno, meni je to odvratno, tako da što se mene tiče, drugo mesto si ti, treće mesto Miona. Da, mislim da je Miona ispala, imala neljudske postupke prema svojim partnerima, prvenstveno prema mom bivšem dečku, to je dokazano da se sad ovde ne ponavljam kao papagaj, a sada mislim da imaš neljudske postupke kada je u pitanju tvoj trenutni partner Ša. Kada ga vređaš, kažeš da je rđav K, da je smrad, da je P izdajnička, mislim da je to ružno. Ok, ti se ne ljutiš, ali ja imam pravo da iskomentarišem. Ja ne znam da li je ovo pismo stiglo da sad ulazimo u debatu. Debata će biti sutra, tako je, od 5 Marko Đedović je moderator. Imaće gledalci priliku da isprate. Tako da što se mene tiče, mislim da je ružno to kada se... Evo imala sam i ja, da se odmah, ja uvek imam potrebu to da kažem, da ne bude sad si ti ovde neka svetica. Ne, ali neke stvari u životu... Mogu da se poprave, mogu da se porade na tom, može da se poradi na tome, smatram da je jako ružno ako već nekog voliš i evo ja nisam videla, ako je neka uvreda, nisi van serijska riba, na kontu onoga što si ti njemu rekla, samo je bio klip za klipom pušten, gde ljudi naravno nisu obratili pažnju na te stvari, ali ima koji jeste, tako da što se mene tiče, mislim da je to jako ružno, evo iskreno ti kažem. Tako da, to su za mene. I na kraju krajeva ispala si, imala si neljudske postupke prema meni kada smo bile drugarice u Zadruzi 3, ali ne bih se vraćala na to. Mislim da sam bila direktna, jasna, konkretna. Hvala, lepo, prijatno. Hvala. Ništa. Gospodja Žana, izvolite. Vanja, preuzmite dok gospođa izlaže. Ovde, što se tiče neuljudnosti, pa mogu reći da je većina ovde neuljudnih ljudi, no za ovaj projekat je itekako dobro biti neuljudan, ali za privatan život i za nešto po izlasku odavde, neuljudnost je nešto što ostavlja posledice posle ovog realitija sigurno na jedan jako neuljudan način. Što se tiče neuljudnih ljudi, ja moram da navedem bračni par Čmarinković, koji su i tekako bili neuljudni prema meni, prema svojim bivšim partnerkama, prema svoj deci, što su pokazali svojim učešćem ovde, jel te? Jer da nisu bili na taj način neuljudni, ne bi se videli u ovoj sezoni apsolutno uopšte, ni 5 minuta. Verujem da ih u kadru napolju nema uopšte. I tekako su eto iskoristili svoju neuljudnost da se prikažu na jedan najodvratniji način za ovaj projekat možda dobar, ali za posle biti sa njom projektu jako, jako neuljudno i odvratno. Naravno da ću navesti broj 1 Čmarinkovića, to jest matoro krezavog muflona Ivana Marinkovića i njegovu lepšu polovinu muflonku Jelenu Marinković. Što se tiče neuljudnosti, eto da podsjetim gledaoce koji nemaju prilike ova dva neuljudna muflona da gledaju, jer verujem da ih nema u kadru, jer ništa normalno nisu pokazali u ovoj sezoni osim neuljudnosti. Bio je neuljudan prema svojim bivšim partnerkama, to jest biološkim majkama svoje dece. Bio je neuljudan prema svoje ćerci iz prvog braka, kad je iznosio ovde javno šta je intima. Otac kad priča sa svojom ćerkom, ja mislim da to treba da ostane negde intima, iznosio je da je njegova Lena rekla kako neće biti u odnosu sa bratom Željkom zato što ona smatra da Miljana Kulić nije normalna žena i podobna majka.
Tako da ja ne smatram da je normalno i uljudno iznositi privatnost svog deteta koje je u adolescenskom periodu i čovjek koji je neuljudan, naravno da ne vodi računa o svojoj deci, pa tako što bi vodio računa i bio uljudan prema tuđoj deci, naravno. Neuljudan je bio kada je meni pretio javno o bezbednosti maloletnog deteta napolju, ali zbog njegove neuljudnosti njegov rijaliti će se nastaviti u spoljnom svetu i te kako. Moram da pomenem da je neuljudno i što mi je uputio tužbu novu na osnovu toga što je Miljana Kulić rekla gde je vodila svoje dete kada ga je vodila u posetu u svom biološkom ocu, to jest Čmarinkoviću, a to je, dragi gledoci, Dalmatinska 101, on je moj komšija, pozdrav za šetače sa Tašmajdana, mislim da treba da ih preimenuje kad bude izašao u buljaše sa Tašmajdana. Što se tiče neuljudnosti, mogla bih da pričam još mnogo što šta na temu ova dva neuljudna čoveka i dotične lepše polovine gospođe Jelene Čmarinković, koja je svojim neuljudnim ponašanjem ove sezone pokazala kako i te kako podržava neuljudno ponašanje svog partnera, to je Ivana Marinkovića, žena koja je na sve moguće načine ovde došla da oskrnavi obe bivše partnerke njenog supruga, da ga podržava u tome što vređa tuđu decu, žene u realitiju, ali ja kažem uvek ko voli nek izvoli, sličan se sličnim privlači, vidim da su se grupisali još na početku realitija, ja verujem da kad čovek neuljudno ulazi u konflikte veštački i veštačke svađe ovde, da će imati svoje glasače, ja to poštujem. Verujem da narod voli da gleda i takve stvari, jer tu smo da bi gledali neuljudne stvari, jer kome bi bilo interesantno da gleda samo uljudne stvari. Uljudni ljudi vode svoje živote na jedan srećan, spokojan i miran način i nemaju potrebe, ja mislim, da budu neuljudni i da se smeju ovakvim neuljudnim degenericima kao što su gospoda Čmarinković iz Dalmatinske 101. Verujem da će, moram da pozdravim dotičnog gospodina advokata Strahinja se beše zove, sa kojim preti od kad je ušao neuljudno, preti u ovu elitu, mlati ovim papirima i misli da se ceo grad plaši njega i njegovih tužbi, jer po završetku prošle sezone čovek je tražio od Kulića na zajam 500 evra, toliko o stabilnosti jednog velikog gospodina Čmarinkovića, Marinkovića, o tome kako njegova reč... 500 pa 500. Toliko o tome koliko njegova reč bilo kome može da bude uljudno validna i da ga neko shvati za ozbiljno, neko ko nema ni finansijsku stabilnost, ni moralnu stabilnost, ni ljudsku stabilnost. No, neuljudan čovek biti je jako prosto, ali ko voli nek izvoli. Ja umem da budem 6 puta neuljudnija od tebe. Tako da, pozdrav za gospodina Strahinju i neka obavezno stavi naslov za tužbu da me tuži za moju tačku gledišta, naravno, za sve što sam izrekla ovde, tako i mislim, i da stavi da ćemo se igrati, naslov tužbe neka bude da ćemo se igrati igrice Ivica i Marica, a u ovom slučaju ću on biti Marica, a ja ću biti Ivica. Tako da, što se tiče neuljudnosti, definitivno su gospoda Čmarinkovići pokazali ove sezone svoje neuljudno ponašanje u svakom smislu te reči, pa ja da mogu ponavljala bi se ovde kao papagaj do kraja, pa opet, pa još opet sledeću sezonu. Da, gospođo Čmarinković, skinite naočare slobodno da vam se vide oči. Verujem da će vam trebati taj bistar pogled koji... Sestro, samo još pancir nisi stavila na glavu, koliko si je izoperisala, pokrivaš je, što više možeš. U mom selu se to zove, u mom gradu se to zove estetske operacije, u tvom selu ne znam kako se to zove. To je sastavni deo 21. veka. Izgledaš ko glavata, brat slutka, što god da si uradila. Hvala lepo, verujem da si jako ljubomorna. Ko živio sam u veku?
Neka, Mićo, živi ti i 18. Daj, druže, hajde, pričaj na temu. Hajde, glava, pričaj, mani se operacija. Evo da pričam još malo o neuljudnom ponašanju Jelene. To je Čmarinković. Jako je neuljudno kada skida svoje plastične helanke u sobi, preslačići se ovde, pa soba ne može da se izluftira od 3 do 5 sati. Jel tako, slađa, smrdela soba? Jer ima još neko da potvrdi? Plastiča helanka, kaže Snežana. Tako je, da, jako je. Stvarno blag, imaš neko potvrdio? A ugrožena je, pa ne mogu s njom baš da izgleda. Meni je jako drago što svojim neuljudnim ponašanjem izazivaju pažnju u ovoj sezoni, jer u prošloj sezoni bi svako uljudan, kao što sam i ja, negde podržao osobu za koju se on predstavljao da jeste, jel te? A to je osoba koja je i tekako folirala da želi da izgledi odnos sa svojim detetom, to jest sinom od Miljane Kulić Željkom. Iako je u više navrata pokazivao svoju neuljudnost time što jednu šolju detetu nije hteo da pokloni prošle godine kada mu je tražio, jer je to bio poklon od njegove dotične neuljudne, to jest uljudne Čmarinković Jelene, tako da u više navrata i pokazao svoju neuljudnost kada je u prošloj sezoni kuvao pasulja, dete ga čeka ovde ispred, a on kako gledaoci ne bi videli i pomislili da je to zarad rijalitija u bilo kom smislu je terao svoj inat. Tako da, neuljudnost u svakom smislu te reči su pokazali. A što smo mi neuljudni? Predstavnik gej parade Ivan Čmarinković, to jest Marica, i njegova lepša polovina Jelena Čmarinković. A što smo neuljudni? Zato što si takav rođen, ja znam, pitaj mamu što si neuljudan. Mene pitaš. Što mamu? Što mamu? Pa mamu pitaš, što mene da pitaš? A nema mamu. Ko sam ti ja? Nema mamu. Pa šta ja da radim što nema? Htjela je da je pitao mene. To po mrtvima jedu. Ja, nemoj meni to. To, te. Ne pitam samo što sam neuljudan. Te šibicarske fore, to s njima. Što mamu mrtvi? Ajde, šibicari i mufloni. Što vređaš mrtve mame? Što ste se uzbudili? Što se tiče neuljudnosti, naravno da ću navesti, ovdje ima dosta neuljudnih osoba. Mogu da navedem i Anđelu Šparavalo, koja je jako bila neuljudna svojim učešćem u ovoj sezoni, neuljudna prema svojima najbližima, to je svojoj porodici. Neuljudno je iznosila ovde laži, neuljudno se ponašala prema... Prvenstveno prema sebi pa i prema svima ostalima. Sinoć si bila neuljudna prema celoj sobi dok si pravila histerične drame, ponovo sve bez suza. Tebi čovjek više ne zna kada da veruje, kada da ne veruje. Neuljudan je i muljavi muljez, u više navrata je pokazao koliko je neuljudan, učestvuje u svim grupnim naspadima, pusti brčiće malo pa misli da ovde može da mafija celoj kući. Neuljudan je i tuta, naravno, neko koji je ovaj... Nema veze, neko koji je živeo, gde je živeo, koliko je živeo, jeo, pio i neuljudno se pokazuje u ovoj sezoni. Neuljudan je i u odnosu sa Teodorom. Videli smo i Teodorinu juče neuljudno ponašanje dok si ga tukla i šutirala u krevetu, ali tuta voli batine, tako da je njemu to dokaz ljubavi, pa ti udri još jači. Naravno, muljavi muljez, koga bih još mogla da navedem. Ima dosta osoba, ali eto, navešću broj 1, naravno, Čmarinkovići. Tako je. Čmarinković, predstavnik LGBT populacije. Verujem da ćeš na ovoj paradi nositi zastavu. I molite da mi objasni što smo neuljudni. E, broj 2 ću navesti, naravno. Tutu, koji je neuljuden u ovoj sezoni, koji je takođe vređao tuđu decu, ali ja verujem zbog ovakve neuljudnosti da će čekati početak novog projekta i da će jako kratko vremena provesti napolju u spoljnom svetu, jer neuljudni ljudi teško funkcionišu u spoljnom svetu mimo ovog projekta, jer ovde da bi došli do isticaja moraju biti neuljudni. Tako je. Neuljudan je i Dario. Neuljudan je znao da bude i Terza, neuljudni su mnogo njih ovde, toliko od mene, hvala. Bravo, odlično si bila. Žana, Matora, izvoli. Nije Matora tu? A okej, Gosan, Miću, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Za moje... Ja bih zamolila Marka Đedovića da mi se ne obraća.
Hvala. Za moje fanove širom Bratske Rusije, veliki pozdrav braći Rusima i glasajte za mene. Obavezno od Vladivostoka do Moskve glasajte za mene svi.